Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli na kanal MBS Info. Moje ime je Bojan. Naš današnji gost u emisiji je gospodin Velibor Vukašinović, bivši direktor JAT-a. Gospodine Vukašinoviću, hvala vam što ste gost u našoj emisiji. Hvala što ste me pozvali u emisiju. Gospodine Vukašinoviću, vi stalno svedočite o tim prskanjima iz vazduha. Da li nam to samo rade ljudi iz Amerike ili su tu uključeni i drugi narodi, poput Kine, Rusije i tako dalje? Gledajte, važnije pitanje od toga je ko zapravo finansira. Da li se multinacionalne kompanije mogu nazvati državama? Svakako entitetima, ali su, najčešće imaju veću snagu od mnogih snažnih država. I kakav je interes da to rade? Nad našom teritorijom to ne rade Rusiji, to ne rade Kinezi. Ali, određene kompanije su angažovane, postoje posebne jedinice, znači, koje su angažovane da izvrše to zaprašivanje iz vazduha pod izgovorom sprečavanja globalnog zagrevanja. Što je stvar koja nije dovoljno jasno definisana i saopštena, mada da ulazi u zakonodavstva mnogih zemalja, ali globalno zagrevanje je negde u kontradiktornosti sa onim što je Milutin Milanković rekao u svojoj knjizi Kanon sunčavanja, zbog koje ga smatraju jednim od 10 najvećih naučnika 20. veka. Znači, on je otprilike objašnjavao čitavu priču da se u ciklusima od 10-11 hiljada godina polovi tope, a premeštaju na drugo mesto. Tako da je u relativno jednom kratkom roku došlo do otapanja glečera na severnom polu i južnom polu, ali se led premešta na drugo mesto, čak je u masi i veći, što daje zapravo Milutinu Milankoviću, koji je to proračunu olovkom u vreme kada nije bilo pomagala poput kompjutera, digitrona i ostalih stvari. To je otprilike ta priča o tome, znači negde kod globalnog zagrevanja se srećemo sa tim velikim problemom zaprašivanja iz vazduha. Znaime, nije nam jasno, meni nije bar jasno, zašto je takav sastav hemijskih tragova. Šta tu znači bakterija Pseudomonas, Eurogenoza, Fluorescensis, šta tu radi, rade vlakna koje izazivaju Mogensonovu bolest i tako dalje, kakve to veze ima sa globalnim zagrevanjem, šta te rade te niti i vlakna gelova koji se izbacuju iz aviona, šta tu znači aluminijum, šta znači barijum, šta znači cink, šta znači drugi teški metali i tako dalje. Taj odnos tih elemenata hemijskih koji su štetni po ljudski organizam nam niko do sada nije saopštio. Čak negiraju da ih izbacuju. Da, a po vama, da li su ti avioni koji to prskaju modifikovani, specijalne namene za to, ili su to i neke kompanije koje prevoze putnike i između ostalog? Gledajte, vi možete naći oglase po tim vazduhoplovnim novinama ili preko nekih medija, u stvari, da određene kompanije koje se bave tehničkim održavanjem ili se bave vazduhoplovnom industrijom, rade modifikaciju aviona u tanker. S druge strane, je sasvim moguće da se to zaprašivanje vrši i iz aviona određenih aviokompanija koje nas nadleću, gde su specijalno ugrađeni. To su avioni koji imaju specijalno ugrađene boksove. Recimo, evo, kad govorite, neću sada imenovati baš ni jednu low cost kompaniju, ali vi sebi možete da objasnite kako ta kompanija može profitabilno da radi ako ima takvu nisku cenu karata. Zašto kad putujete low cost kompaniju gledate da nemate veći prtljag od novčanika? Šta je u ostatku prtljažnika? Koji je isti kao i, recimo, ajde uzmemo Boeing 737 od 300 do 900, bagažnik je isti, ili tako? Šta je ako vam posebno naplaćuju, gde motivišu vas u stvari da imate veliki bagaž i veliki prtljag, jeftino letite, a šta je u ostatku čitave priče? Ali onda bi trebao pilot da zna da se nešto u avionu nalazi i ovi ljudi koji utovaruju te neke kopere, i oni bi trebali da posumnjaju. Lockheed i Balanchit mu daje služba na zemlji.
Ne mora to da bude kapetan. Izvršilac može da bude kopilot. Ja sam slušao od svojih kolega koji lete u tim low cost kompanijama, priču o tome da ponekada budu iznenađeni koliko kopilot malo zna. Praktično letiš kao single pilot, kao jedan pilot, ali svakako izlaze da obiđu avion, nekad koji im je za eksterijer, postoji veće interesovanje nego za interijer. Tako da, ili recimo kako objasniti, ja recimo konkretno ću reći za Ryanair, kako objasniti, konkretno imam dragu kolegu i kum, koji je 20 godina proveo kao pilot tamo, kada je otišao u Ryanair, Ryanair je imao 17 aviona. Mi smo jako kumovali, Ryanair je pre svega nastao u Irsku. Zato se zove Ryanair, otišla jedna grupa naših pilota, letela na avionima ATR-42. I tako je negde počela da se generiše kompanija, na svoj kompanije je došao taj neki čuveni O'Leary. Počelo se znači sa tim ATR-42, pa sa 17 aviona, kada je moj dragi kolega i kum otišao u kompaniju, da bi Ryanair sada imao između 400 i 500 aviona, ne mogu tačno da vam kažem. S tim što se na svake dve godine dobija novi avion. Ovi odlaze u leasing na drugome, a dolaze novi avion. Pazite, nov avion. Znači, jasno je da neki investicioni program, neka investicijna multinacionala stoji iza svega toga, ali tako jeftino leteti, tako invazivno leteti, tako ne možda i nelojalno čak leteti po Evropi, dobijati sve sudske procese, generalno me podsjeti na onu operaciju Gladio koja se sprovodi negde, o tome smo pričali već, koja se sprovodi gde ti imaš otvorena vrata da radiš upravo šta hoćeš. A kažite mi na koji način, ako oni u stvari prskaju tako na taj način, na koji način se izbacuje taj neki otrov? Distributerima. Bilo je jedno naivno objašnjenje od jednog kolege da se te boce koje su poređene u trupu aviona postavljaju u fazi ispitivanja aviona. Pa nemamo mi, ne. Mi nemamo, recimo, napravi se avion Airbus 318, 319, 320. Postoji faza ispitivanja. Je li tako? Da bi se to... Navodno se to ubacuje da bi se balans aviona odredio. Nije Airbus non-stop u procesu ispitivanja. Ispitivanja se završe, tu su moguće male modifikacije i onda se serijski pristupa izradi aviona. Na vrhuncu svog, to je, ja mislim, bila godina 2018. Airbus je proizveo preko 800 aviona. Što znači da 2,5 aviona dnevno je izlazilo iz fabrike. Tu nema ispitivanja. Ako vidite te boce i vidite da distributere iz krila, distributere iz repa aviona, to je to. To rade, znači, postoje specijalne jedinice koje koriste tankere. Tankeri mogu biti avion Boeing 707, Galaxy, Hercules, Transal i tako dalje. I to su specijalno određeni avioni, to su specijalne jedinice. Imate i snimak na YouTube-u kako izgleda ta specijalna jedna jedinica koja radi te poslove. A kažite mi, pošto ste pilot, da li neki kažu da te low cost kompanije, one lete po raznim tim malim aerodromima i po tim članicama NATO država? Tako je, oni su zbog te jeftinije, navodno, zbog jeftinije cene karata, zbog toga što predstavljaju nelojalnu konkurenciju možda velikim aviokompanijama, tako dalje, uglavnom lete sa neaktiviranih, odnosno sa konzerviranih vojnih aerodroma. Onda to sve bude jeftinije, naravno, ali tu postoji mogućnost da se bez vidljivog kontakta u te rezervare sipa ono što se želi postići. Da, ali neko kaže da je tako modifikovano gorivo, taj kerozin, aviokerozin, da je u stvari u njega već ubačeno tako da i pilot i ne zna da se to izbacuje. Možda delimično ubacivanje aditiva koji za gorivo, koji izazivaju, šta ja znam, čak prave platformu za genetičke promene, za promene DNK,
i tako dalje, da je genetskog koda živog sveta, znači biljaka i životinja, tako, i ljudi, naravno, ali ovo su specijalne isporuke. Znači, specijalne tečnosti izmešane u retorti sa sasvim određenim relacijama, odnosima i tako dalje, u zavisnosti od toga koji efekt žele da postignu. A malo pre ste pomenuli tu operaciju Gladio. Šta bi ona, šta je ona u stvari? Ta operacija Gladio je, znači, kad je krenulo oslobađanje Evrope, takozvano oslobađanje Evrope, za mnoge zemlje to nije bilo to, imali ste onu priču o operaciji Retvik, gde su mnoge evropske zemlje, između ostalog i Jugoslavije, naročito Srbije, recimo, malo ljudi zna da je u 1944. godine bilo 12 savezničkih bombardovanja Beograda, na Uskrs, ono najstrašnije, zatim sva ostala, ja sam o tome napravio i nekoliko emisija, zatim Leskovac, recimo, bio sravnjen sa zemljom, svi gradovi koji su duž te pruge, Paraćin, Ćuprija, gradovi unutrašnjosti i tako dalje, tu se ne zna koliko je bombi izbačeno iz te velike armade, 15. američke armije i British Air Force, britanskog ratnog vazduhoplovstva. To je to operacija, u stvari, bila slamanje otpora onih koji su sa nekom rezervom se odnosili prema snagama u tom Drugom svetskom ratu, i u velikoj meri je ta operacija Retvik opredeljivala političko i državno uređenje tih zemalja. Recimo, smatra se da je ta operacija Retvik na teritoriji Srbije poslužila za promenu svesti srpskog stanovništva, pre svega, koje je dominantnu podršku davalo jugoslovenskoj vojsci i otadžbini. To je realnost Draže Mihajlovića i tu su počinjeni na takva nedela, u stvari, da je to zaista moglo slomiti i moral i otpor i sve ostalo. Ali jugoslovenska vojska u otadžbini i četnički pokret, to nije jedno. Ne, jugoslovenska vojska u otadžbini i četnički pokret Koste Milanovića Pećanca su dve različite stvari. Čak su protstavljene. Kad mi onako kažemo univerzalno četnici, mislimo i na, kaže, četnici na Ravnoj Gori. To su sledbenici jugoslovenske vojske u otadžbini. Znači, Draža Mihajlović je bio ministar vojske mornarice i kopnenih snaga jugoslovenske vlade u izbeglištu. Je bio zvanični ministar. Pukovnik, pa onda general Draža Mihajlović, Jugoslavije. Četnički pokret Koste Milanovića Pećanca je bio određen, odnosno i svojom ideologijom, određen za teritoriju Srbije. A otprilike u toj njihovoj ideologiji postojala ideja da se Jugoslavija, Kraljevina Jugoslavija, pokazala kao jedna tvorevina u kojoj se Srbija nije dobro snašla, izgubila je svoju državnost, i tu se jako razlikuje od jugoslovenske vojske u otadžbini. Izvesno je da je Kosta Milanović Pećanac ubijen, odnosno udavljen u jednom izvoru u Sokobanji od strane oficira Draže Mihajlovića. Bilo je više takvih ubistava vojvoda Kosta Milanovića Pećanca, tako da su oni u mnogim situacijama bili veoma, veoma suprotstavljeni u akcijama. Postoje i još jedan veliki problem naše historiografije je što te dve stvari nisu odvojene. Dakle, nisu odvojene, nije do kraja ispričana priča o komitskom, odnosno četničkom pokretu, odnosno jugoslovenskoj vojsci otadžbini, nego je sve nekako ideološki bilo sklopljeno u jednu celinu da bi bilo pandan ustaškom pokretu, koji je prikazan ne kao pokret hrvatskog naroda, nego kao izolovani pokret, je li tako? Sve je nekako zlodela isto kao i četnički pokret. Da. Jednostavno, predstavljeno je tako... Ne, pa predstavljeno je, da vam kaže nešto, možda bi neka nova historiografija trebala da se reformiše i da postavi stvari na drugačiji malo način. Kako bismo došli do istine. Znači, zašto je istina potrebna, da ne bismo ponavljali greške kroz istoriju? Da. Praktično... Nisam vam do kraja rekao, znači, operacija Gladio sada dolazi kao nastavak te operacije Retvik,
gde sve obaveštene strukture i armija, znači Evropa je bila objektivno okupirana, tako, i armija postavljaju svoje obaveštene službe, počinju da utiču na društveno uređenje, počinju da formiraju, znači, grupe, organizacije za ucenu tamošnjih režima, evo recimo karakteristična je Italija, koju nikada neće pustiti iz zemlje. Znači, zašto je neće pustiti? To je najveći nosač aviona u Sredozemnom moru, sa preko 100 baza. NATO baza sa nuklearnim naoružanjem koje se nalazi u Ramštajnu u Nemačkoj, za dve pozicije za koje znamo, i na Sardini. Znači, nikada neće izaći, to opredeljuje strategiju zapadnog sveta. Prema istočnom, Italija je definitivno kontrola Sredozemlja, kontrola Evrope. Kao poluostrvo Kao poluostrvo duboko ulazi, dakle, u Sredozemno more i kontroliše Evropu. Mm-hmm. Tu se nalaze razne baze, raketne, kopljenih snaga za brzu intervenciju, vazduhoplovne baze, pa mi smo bombardovani 99. godine, ne samo iz aviana, ali dominantno iz aviana. To je jedna od najznačajnijih baza. Evo, ja sad ću reći jednu varijantu. Mi smo imali pod nekom oktobarskom sporazumu iz 98. godine ekipu naših oficira koji su, oni ekipu od svojih oficira kod nas, mi naših kod njih. Među njima je bio i pukovnik Nedeljković koji, nažalost, nije više živ, bio je na čelu te ekipe koja je, kada je bombard, pre nego što je krenulo bombardovanje, pozvan kod komandanta baze Aviano, generala italijanskog, i rekao je, koji je bio dobro nameran prema njima, rekao je, gospodo, vi morate da napustite ovu bazu, počet će u vašoj zemlji nešto, zbog čega ćete biti potrebni. Oni su odmah to javili naše vojno vrhu, znalo se da će bombardovanje krenuti. Oni su nekako čudnim putem preko Sofije došli do Beograda, dalje učestvovali na komandnim mestima u odbrani zemlje i tako dalje, ali se to znalo i dominantno je napad išao, sa svih strana je išao, otvorili su vazdušni prostor i Bugari i Rumuni, i recimo Bugari su konkretno otvorili za tursko ratno vazduhoplovstvo koje je bombardovalo, napravilo nedela po Nišu i tako dalje, to su sve snage u sklopu NATO bile. U svakom slučaju moramo da kažemo da je to bombardovanje ta Light Force, kako se zove zapravo operacija, mnogi zovu anđelskim imenima i tako dalje, što nije tačno, Milosrdni anđel, ne zove se tako, nego Light Force. To je bio prvo napad jedne stravične alijanse na jednu evropsku zemlju, što je stravičan presedan. Time je prestao da postoji svetski pravni poredak, u stvari, zato što je operacija izvedena bez saglasnosti Ujedinjenih nacija i Saveta bezbednosti. Znači, to je ratni zločin, u svakom slučaju. Ne znam da li je adekvatno tretiran, ali postoje napisane knjige o tome šta su oni uradili Srbiji. Ne primarno, nego sekundarno. Naravno, uništena nam je infrastruktura, privreda i tako dalje, ali su posledice korišćenja sredstava bombardovanja u stvari nesagledive. Više decenijski, pa možda čak i više vekova. E sad, ne bih voleo da te dve stvari spojim, ali nije bilo hemijskih tragova nekih 15-ak dana da bi ih bilo zastrašujuće 24. marta, na dan 21. godišnjice NATO bombardovanja, kada je nebo nad Beogradom bilo prekriveno. 2021. Da? Da, da. Da, sada, 21. godišnjica. Da, da, da. Znači, 22. godišnjica. 22. da. Da. 21. 99. Znači, bilo je Zastrašujuće zapraživanje. Kao da mene negde to podsjetilo na varijantu da kad neko želi da ti stavi do znanja nešto, on ti to stavlja do znanja na Vidovdan, na 24. da da 24. Evo, danas je 27. Danas je godišnica puča od 27. marta.
A kad negde sve saberete, nije to bila samo stvar nezadovoljstva, nego i stranih službi, danas nemaju potrebe za tim. Zato što je to bila njihova operacija, je li tako? Da, da. Dominant. Eto, to vam je otprilike neka priča. A ta operacija Gladio se i dalje odvija, i dalje funkcioniše, naravno... Dakle, operacija Gladio u principu znači da porobljavanje nekih naroda u Evropi, je li tako? Operacija Gladio znači delovanje službi i inkorporacija tih službi u sve institucije, nevladine organizacije i tako dalje, i čim se primeti problem, dešavaju se čudne stvari. Kad neko Salviniju neće da dozvoli da dođe na ovaj predsjedničko mesto ili evrokomunistima pod Berlinguerom i tako dalje, pojave se neke crvene brigade za koje se priča da su deo, ovo ima u stvari vrlo opipljivih dokaza, deo te operacije je Gladio. I pazite, crvene brigade to asocira na crveno, na komunizam, na oktobarsku revoluciju, a u stvari su grupe finansirane, podstaknute, gde stoje krajnji izvršioci i ne znaju kome pripade. Misle da se bore za neku revoluciju. To je i priča o deci cveća, o seksualnoj revoluciji koja se desila i tako dalje. Ali onog momenta kada se oseti da bi se nešto nepovoljno moglo promeniti na štetu tih međunarodnih korporacija koje kontrolišu pre svega finansijski kapital sveta, počinje akcije. Počinje slom, počinje državni udar, počinje nju demonstracije, počinje rušenje i tako dalje, orkestrirano naravno sa strane. I po nekim zahtevima moćnika, pre svega finansijskih moćnika sveta, koje su naravno negde se ogledaju i zahvatimo neke koje tajno prave i određene verske konfesije, tako, zna se ko je vodeći u svetu, zamagljuju se razno raznim pričama o globalnim zagrevanjima i ostalim stvarima. To je, evo ja ću vam pokazati, kad uopšte pričam o hemijskim tragovima na Skriptarnici Mašinskog fakulteta u Beogradu, pre dve godine objavljenu knjigu, možete prikazati, Elene Frigland. Dakle, hemijski tragovi, HARP i potpuna dominacija na planeti Zemlji. Predgovor za ovu knjigu napisao je pomoćnik ministra prosvete, zvanični, da ne govorimo, Vladimir Davidović, tadašnji, marta 19. godine, a pogovor je napisao jedan značajni profesor, profesor dr. Momčilo Milinović, ne Marinović, dr. Momčilo Milinović, koji se vrlo često pojavljuje i priča u svemu tome. Kod Lozanskog uglavnom. Da, i kod Lozanskog i u Sputniku i tako dalje priča o moćnim sredstvima. Druga knjiga na kojoj bih skrenuo pažnju, takođe na Skriptarnici Mašinskog fakulteta, godinu dana pre toga, može se kupiti, tako, je objavljena knjiga Nikolasa Begića i Gene Manninga, ovu harpu ne sviraju anđeli. Napredak u testiranoj tehnologiji. Znači, harp sistem, taj višesmerni i višefazni emiter koji odbijanjem refleksijom u ionosferu, jel tako, može da radi tomografiju, može da prenosi snagu na daljinu, može da uspostavlja veze sa podmornicama, može da izaziva požare, da tomografijom otkriva rudna bogatstva iza zakrivljenosti i tako dalje, je u stvari bazirana na istraživanju Nikole Tesle u Colorado Springsu, na tom čuvenom transmiteru, magnetnom smiteru, i na istraživanjem koje je uradio na Long Islandu, u Volendorfu, gde je ovaj projekat krenuo da funkcioniše, nije sasvim dovršen, zato što je on imao želju. I 1905. godine je uspio da patentira taj projekat, a tu su se, sa najboljom mogućom namerom, dakle, da podeli besplatnu energiju ljudima na planeti Zemlji. I kada je njegov finansijer J.P. Morgan to čuo iz jednog razgovora sa njim, ukinuo mu je finansiranje,
ali je Tesla patentirao i time je projekat završen. Kasnije je ljudima palo na pamet da to može i da se zloupotrebi. Pa svaka ideja može da se upotrebi i zloupotrebi. I na tim istraživanjima je... Dakle, kakva je korelacija između zaprašivanja i harma? Što je Rajna Frilog kaže. U tome što vi zaprašivanjem prosipate na visini od 7 do 12.000 metara, zasipate razno raznim elementima koji omogućavaju tu reflektivnu površinu. Gde? Tu snagu harfa možete da prenesete bilo gde. Koje još efekte izazivate? Pa izazivate, recimo, sistemske bolesti. Možemo reći bez namere da postignemo takav efekat, ali vi to definitivno postižete. Definitivno postižete, znači, slanjem velike snage, energije. Ljudski organizam je sastavljen od ćelija punih vode, jer tako dominantna sastav našeg organizma je zapravo voda, na koju se naravno može delovati do ključanja, do temperature ključanja, tako. Naš mozak je sastavljen od vode. Dakle, oni pod izgovorom da istražuju, odnosno klimatske promene hoće da spreče, da. Oni prave tako reći neki efekat koji kao navodno ni oni sami ne znaju da se dešava. Pa gledajte, evo, ja ću vam reći šta su sadržaj chemtrails. Možda čak nisam imao namjeru, ali evo sada ću vam reći i reći ću vam i šta se proizvode. Ja bih preporučio da neke u kratkim crtama zbog... Dužine emisije? Ne, zbog cenzure koja se dešava na nekim... A, reći ću. Na ovom mediju gde sada ovo emituje. Aluminijum, oksid, mangan, gorži, stroncijum i tako dalje, da ne pričamo više. Šta se dešava? Da ne pričamo ni šta se dešava. Ja sam u mnogim svojim emisijama pričao, ali se sasvim sigurno dešava loš uticaj na zdravlje, koje je vrlo očigledno. Možemo se vratimo i da pričamo o tome šta se desilo nakon bombardovanja 1999. godine. Možemo da pogledamo statistike bolnica, onkologije i tako dalje, da vidimo kakvi su efekti toga što je urađeno na našom teritoriju 1999. godine. Još uvek nisu valjane žalbe krenule tim povodom tendencije da dobijemo obeštećenje. Priča je o šteti od 100 milijardi eura. Na hiljade milijarde. Sekundarne posledice su katastrofalne. Uništena infrastruktura se može obnoviti. Bolestan čovek se ne može sistemski ozdraviti. To je vrlo teško od kancera i sistemskih bolesti. Obstrukcija pluća i ostalih stvari. Iako imaju taj lek, vratno ga piju. Slušajte, da li postoje neke stvari od kojih se ne možete izlečiti, jednostavno kada je sastav svega toga u pitanju. Ne možete se izlečiti, to je sistemski, onako. Uništena ćelija je jednostavno, nepovratno. Gledajte, to je trebalo da bude takva akcija, to se desilo pre 22 godine, jedna velika akcija, dolazila je smena režima kod nas i tako da je potpuno zapostavio tu, a imamo rudu zeolita, kojim je trebalo da bude vršena sanacija terena i mesta. Tu se ne može sve očistiti, a sanacija terena, skidanje gornje površine, zasipanje tim zeolitom koji upija radioaktivne elemente itd. Ta stvar je zapostavljena. Znači, negde se stiče utisak da je zapostavljeno zdravlje nacije. Apsolutno, da vam kažem, to je bilo strašno, ali me još više zastrašilo to podsjećanje pre tri dana. Da. A svi se nekako žale, ne samo kod nas, nego i u celoj Evropi, da ti lekari nekako drugačije, po protokolu nekima drugačijima rade sada trenutno u odnosu na godine za nama koje su bile, znači pre 20 godina, drugačije su neki protokoli bili lečenja nego danas. Da. I u stvari, kad odete kod lekara, samo se produžuje ta neka agonija, znači dobijaju se neki lekovi koji u stvari... nekako produžavaju samo... Pa gledajte, da ja ne ponavljam, da li definitivno tu postoje vrlo moćni interesi farmaceutske industrije sveta. Imate sem toga
vrlo aktivno pominjanje, znate za ovaj genički pokret. Da. Znate priču o kojoj javno priča i ovaj čovek koji vodi Švab, je tako, koji vodi ovaj Svetski ekonomski forum u Davosu, vrlo aktivno i otvoreno o tome priča Bill Gates, koji, zamislite, ispaljuje jednu nebulozu i glupost, da je glupo što on mora da umre, zato što ima takvo bogatstvo koje bi trebalo da troši doživotnim životom. A pritom, znate šta je uradio u Indiji, znate šta je uradio u razno raznim afričkim zemljama, znate gde mu je zabranjeno da stupi, da kroči, tako dalje. On je jedan od dominantnijih finansijera Monsanta sa 500.000 deonica u Monsantu. On je vlasnik ogromnih obradivih površina u Americi i svetu za gajanje tih genetski modifikovanih biki, gde nakon žetve možete samo opet genetski modifikovano bilje da zasadite. On je vlasnik ostrva u Barencovom moru, gde sačuvao za banku semena, gde će verovatno jednog dana promeniti genetski kod i to prodavati kao svoj proizvod. Vi znate da, za priču da je 250.000 indijskih farmera izvršilo samoubistvo popivši Total, jer nisu imali novca da zasaju svoje površine. Znate šta se desilo akcijom Billa Gatesa sa onim vakcinama i onom decom koja su se rađala na način na koji su se rađale, tako dalje. To čovjek otvoreno priča o tome i mi pasivno slušamo, ja ne, je li tako? Ja i kažem po nešto, ali moramo da budemo glasni. Ova aktualna bolest, znači, dobija status, tako reći, neke pseudo-religije, jer ima i svoje proroke i sve atribute da bude to. Ne, nešto postoji što ubije. Tako. Ja u to ne sumnjam, ljudi se razbolevaju, znam ljude koji su umrli, tako dalje. Ima tu taj jedan veliki i ozbiljan problem što se ne radi autopsije, ne radi se toksikologija, nije mi jasno zbog čega. Negde je bilo, profesor dr. Ristić je u jednom momentu pomenuo da je izvršena autopsija 15-ak ljudi, rezultate nismo videli, ali smo zato, kada se bolest pojavila kod jednog našeg poznatog advokata Borevića, koji je poslao u Rusiju svoju krv na analizu, ustanovio se negde identičan sastav ovome o čemu ja pričam, a bio je, ne znam koliko, udaljen od Zlatibora. Da, gde nema kontakta ni... Gde nije imao kontakt ni sa kim, ni s takvih slučajeva i tako dalje. Znači, ja nisam dovoljno stručan da komentarišem, ja samo smatram da postoji, to je ono što ste i vi rekli, da postoji protokol kako se dolazi do neke zaštite, recimo bilja, ili do neke vakcine koje su u prošlosti bile potrebne i tako dalje. Ovde sada imate jednu zbrku, 5, 6, 7, 8 vakcina. Izaberi, vidimo da su protokoli dolaska do tih vakcina sasvim različiti. I to meni liči na veliki eksperiment, u suštini, to mora bude jedna definisana stvar. Ja se sećam da smo svi od variola vere bili po naređenju vakcinisani. Svoje vremena sam čestiticama okolnosti dva puta dobio, da vam ne pričam sada, bio sam pitomac Vazduhne akademije u Zadru. Kako je do toga došlo, mislim što sada sa sadašnjeg stanovišta jedno ludilo, tako, ali je u svakom slučaju to nešto što treba utvrditi. Ono, si primio vakcinu? Koju? Kinesku? Ne, bolje ruska. Ne, bolje Pfizer. AstraZeneca, Oxfordska. Zamislite kakvu ponudu smo dobili. Kakav bazar vakcina smo dobili, a u suštini ni jedna nije odrađena do kraja po protokolu. Ja sam samo protiv toga, naravno, za zdravlje onih kojima pričam i o kojima razmišljam. Tako. Da. A šta je u stvari cilj po vama tih zaprašivanja, osim... Ajde da kažemo, borbi protiv te klimatskih promena. Da li imaš neki tajni cilj? Gledajte ovako, obzirom da ste u crvenu, ne bih rekao, tako. Ali ja pomenut ću eugeniku, ako može da vas asocira na depopulaciju. Znači, smatra se
opet se vraćam na tu Malthusovu teoriju. Zašto oni insistiraju uopšte na tu depopulaciju? Mislim, stanovništvo. Pa, vrlo jednostavna stvar. Ako pogledate, ne govorio sam već o tome, ali eto, možda se ponavljam, ali ne beskorisno. Prvo imate tu Malthusovu teoriju koja pripada nekoj priči Komiteta 300. O tome da svijet je svet prenaseljen, a nije prenaseljen u stvari, nego imamo beskorisne izvedice. Ako to povežete sa onim što je odradio ovaj Trend Institut Selenteo u Americi, koji je angažovao 100 najpametnijih ljudi sveta da kažu šta će se između 2020. i 2030. desiti. Pa o 4700, njihov zaključak je, krucijalnih zanimanja 2700 će nastati. Između ostalog i programiranje. Što će raditi i veštačka inteligencija. Znači, sve manje ljudi će raditi, ali će dobijati socijalnu pomoć. Podelite na, šta kaže ona teorija, da sve treba svesti na 500.000, šta znači onaj monument u Georgiji, na kom je to i napisano, je li tako, od onih koji zagovaraju tu teoriju o prenaseljenosti planete i tako. Svakome dajte po 10 eura ili 10 dolara dnevno, ako je su višak 7 milijardi ljudi na planeti, izračunajte koja je to cifra. Oni ne bi da dele bogatstvo sa drugim. A zašto oni svojim primjerom ne krenu sa depopulacijom? Pa oni da su normalni, oni ne bi uopšte radili ovo. To je jedna, to čovjek, razuman čovjek, sa rezonom ne može da shvati čovek koji elementarno... Balkanske tačke gledišta, to je nenormalno. Ne, to je apsolutno nenormalno, da vi poželite zlo bilo kom drugom živom biću. To je podsjeća ono, krenete u lov na divlje svinje, ne ubijete jednu. To je, mi smo lovački narod, tako? Ne ubijete 20 komada. Razumete? Napravite pokoj među tom vrstom. Isto se odnosi na jelen. Zečevena. Jako vam treba, jako vam ne treba. Da. Čovjek je jedina životinja, u stvari, na planeti Zemlji koja ubija više nego što je potrebno. Čini zločin i ubija nepotrebno. Je li tako? Leopard, tigar ubije antilopu, impalu i zadovolji svoju potrebu za hranom i ne ubija dalje. A ne uhvati i skasapi sve vreme. Ali ovde se radi zaista o jednom egoizmu, pretočenom u teoriju. Jako mnogo značajnih ljudi je bilo pristalica te eugeničke teorije koja u stvari znači depopulaciju. Onda ima onih koji pričaju o depopulaciji među određenim ljudskim vrstama. Ja sam pričao o Charlesu Darwinu. Jedan kući knjigu Poreklo vrsta, ali samo tako. U originalu piše da je to, u stvari, poreklo vrsta u skladu sa potrebama nadmoćnih vrsta ljudi. Znači, tu se govori o Slovenima, Anglosaksoncima, ovome, onome i tako dalje. Tako da on spada u taj klub. Interesantan klub eugeničara. Iznadit ćete se, ali i Bertrand Russell spada u tu grupu ljudi koji je zagovarao tu teoriju. Sad da vam ne govorim o ko je sve odrađivao poslove, sećate se diplomate Cyrusa Vance-a i tako dalje, Vance-oveno plan, sećate se one priče koja je bila vezana za našu teritoriju i mnogi drugi... Iz Miloševićevog vremena. Iz Miloševićevog vremena i mnogi drugi koji su u toj priči. Da. Evo da se vratimo na vašu karijeru letečku, da li ste imali nekih čudnih situacija u vazduhu dok ste letili? Slušajte, mislim, eto, sem što sam, kao i mnoge moje kolege, par puta osmotrio neidentifikovani leteći objekat, jednom nad Pančevom, drugi put nad Topolom, što sam ga jednom prilikom video na zemlji, nad zemlju, kako lebdi, ja i trojica mojih kolega. Ja sam govorio i njihova imena, dva pilota lovačke, dva pilota lovačko-bombarderske avijacije, ulazimo u garnizon Zemunik i vidimo veliko narančasto telo koje lebdi
To je bilo vreme kada je vrlo masovno, 75. godina, januar mesec, kada je vrlo masovno bilo pojavljivanje tih neidentifikovanih letećih objekata, kada su kolege iz Bihaća jurile, kada su oni leteli na Podgoričkom aerodromu koji je bio 4. godina Vazduhoplovne akademije i tako dalje. Eto, to su neke neobične stvari koje sam. Inače, ona najuzbudljivija stvar od koje se beži u avijaciji su kumulonimbusi. To su oblaci vertikalnog razvoja koji ono, kada biste kojim slučajem ušli, mnogi su tragično završili, jer tako ušli, to je, mislim, ne razmišljati o tome. Šta se dešava unutra? Grad, kiša, oluje? Recimo, kada se dešavalo, kada se 1972. godine je uvrstilo državno svetsko prvenstvo u jedriličarstvu, jedan mađarski jedriličar je jureći taj, zato što se iznad oblaka vertikalnog razvoja razvijaju te uspone struje, je uleteo u kumulonimbus i izašao komadima jedrilica. To je tako dejstvo kao u epicentru atomske eksplozije. Sad to avioni imaju radare, imaju dubinske radare gde se vide oblaci, šta ja znam, 100 milja napred, to je sve savremenije, usavršenije i tako dalje, i ti oblaci se obilaze, ne ulazi se u njih. Ti oblaci idu. Nekada je bilo 17, sad se to i povećalo na 25-30 km i tako dalje. Znaju biti, da. Ali kad ste pomenuli radar na avionu, da li ste mogli njih da vidite i preko radara? Ili samo ovako? Ne, oni su se videli preko radara, poznat je slučaj tih NLO-a nad Podgoricom 1975. godine u januaru, kada je to čitava ta godina akademije videla, koja je bila na školovanju. Znači, ta četvrta godina, to vam je bila obuka, prve dve godine u Zadru, treća godina instrumentalno i noćno letenje u Puli, četvrta godina gađanje, raketiranje, bombardovanje, grupno letenje samostalno i u grupi u Podgorici. I u grupnom letenju se stalno, 50 minuta nakon početka letenja, pojavio na identifikovano leteće telo. U sredini postoje emisije o tome u kojima sam i učestvovao, zato što se ja te fenomene u to vreme gledao u Zadru, ali o tome svedočio i komandant vazduhoplovstva, nekadašnji Zvonko Jurević, koji u to vreme bio komandant tog lovačkog puka, o tome svedočio i general Grahovac, bili smo zajedno u emisiji kada je pričao o tome i opisivao kako je to sve izgledalo. Znači, tri komandanta eskadrile i komandant puka su imali priliku da učestvuju u svemu tome. To je telo koje se, dakle, 50 minuta nakon početka letenja uvek pojavljivalo u centralnom delu te maršrute noćnog letenja. I obzirom da je Josip Broz bio, to je bila 75. godina, znači posle donošenja novog ustava, kojim smo se pretvorili u konfederaciju zapravo. Došli su Tatomir Anđelić i Jugin kod njega i onda su razgovarali sa komandom tog puka, koji je bio puka za obuku u Podgorici. Doneta je odluka da se pozovu MIG-ovi sa Batajničkog aerodroma iz 204. lovačkog puka i došli su piloti koji su i napravili let. Doneta odluka da se to neidentifikovano leteće telo sruši. To je lepo opisivao doktor profesor Kostić, koji u to vreme bio operativac i oficir za navođenje na Preluci, koji je video to telo, gledao ga i navodio avion. Znači, oni su poleteli, imali rakete, je tako, politisko-borbeni avioni, sa zadatkom da obore to neidentifikovano leteće telo. I onda se ustanila jedna jurnjava do sredine Jadranskog mora, gde je sve vreme to telo bilo na granici zahvata. Znači, kada bi ispalili sredstvo raketu, ne bi ga oborili. Jednostavno. Ali ono što je zapazio profesor Kostić, jer je na ekranu video to, da je to telo antigravitacijsko. Da u trenu promeni visinu za 3000 metara. Tako da je bilo apsurdno juriti ga. To iskustvo su imali i piloti iz Bihaća, recimo pukovnik Miho Vilović, koji je bio i komandant tog puka, je jurio jedno takvo sredstvo. O tome je pričao, čak i pisao Hamsić, kolega koji je takođe jurio. To nije bilo moguće stići.
Jednostavno, zato što smo mi njima bili interesanti ko god da su, da li su, ja nisam nikada rekao vanzemaljci. To može da bude ovo zemaljska civilizacija, ili tako, koja živi paralelno. Neka svedočenja, recimo, nešto što se dešavalo oko Antarktike, je bilo veoma interesantno, 1946. godine, takođe početkom, kreće jedna velika ekspedicija na Antarktiku i predvodi general, a odnosno admiral Byrd. To je bio jedan odred od 4 do 6 hiljada, imali su i logističku pratnju, je tako, 4 do 6 hiljada marinaca, nosač aviona, gde je komandant bio Steve Mandarić, Steva Mandarić, naš ovaj, je tako, admiral, borbene plovne jedinice, i tu je došlo do jednog strašnog okršaja. Nečega što je izletalo iz mora. Nekih objekata koji su izletali iz mora. Oni su desetkovali tu flotu. Oni su praktično sve avione uništili, plovne objekte i tako dalje. I kad su se povukli, došli u najjužniju, koja je najhladnija, tako, najjužniju luku Čila, oni su dali izjavu za štampu, time je stvar otvorena. Da su doživjeli izuzetnu neprijatnost. Da su desetkovani od tih objekata koji se tamo nalaze. Ja sad gde govorim o vanzemaljskoj civilizaciji. Oni izleću iz vode gde lete brzinom kojom lete i kroz vazduh. Ili tako? Tamo je baza. To je kasnije potvrdio i general pukovnik Aleksandar Ivašov. Kada je otišao u penziju za televiziju, Stankino je dao jednu izjavu da su u jednom momentu tri sovjetske podmornice krenule prema Antarktiku. U nekoj zoni ispred Antarktika, dok su podmornice naravno bile u vodi, to je ogromnu brzinu proletalo ispred njih i oni su na kraju upozoreni. Nisu im naneli nikakav... Znači, ovde je bilo međusobno pucanja. A kada su ove američke snage bile, jel tako, ovde nije bilo, Rusi su se okrenuli i vratili u svoju... Ja to sve nadovezujem, prepričavam malo možda neku priču koja je interesantna svakako, ali su ovo stvari koje veliki autoriteti potvrđuju da su se desili. Da, da. Ali, znači, vi ste vašim očima... Ja sam mojim očima video dva puta, veoma, veoma... Jasno. Ne u noćnom, u dnevnom letenju, elipsasti. Gde je to bilo? U Pančevu, meni se činilo, znači, letao sam, nisam bio sam u avionu, bio sam instruktor, letao je rezervni oficir pilot Radoja Kočević sa mnom, onda je bilo šala kad smo sleteli kasnije. Mi smo ga videli, meni se činilo da se nalazilo nad hipodromom u Pančevu, ali teško je proceniti dubinu. I kako smo mi išli u tom pravcu, u jednom momentu nismo videli antigravitacijske kontrole, nestalo, ostalo samo jedno S, jedan trag onako, tamniji, drugačiji od perspektive vazduha, je li tako? A drugi put je negde kod Topole letelo sasvim onako staloženo i nestalo u takođe elipsastog oblika u dnevnom letenju. Kao neka poluopta. Srebrnoste boje, pa kao disk. Bukvalno onako kako zamišljamo. A nisam ja to samo video, to su mnoge kolege videle u svom letenju, dnevnom, u noćnom letenju. Bio je jedan moj kolega Talić, koji nažalost više nije živ, bio u 98. avijacijskoj brigadi u Skoplju. I on je bio u nekoj ekipi jurenja tih NLO-a, Dolinom Vardara i tako dalje. S vremena vreme se pojavljaju, ima mnogo pilota civilnog vazdušnog saobraćaja koji su to videli, recimo rekao bih za jednog kapetana Đukića i čitavu njegovu posadu, tada je letao DC-9, to može da potvrdi, je video više tih. To je bilo to vreme prave najezde. Da li nas je neko kontrolisao ili je... To je u svakom slučaju neka više inteligencija. Znači nije naša civilizacija. Neka više inteligencija, gledajte tako... Nije naša civilizacija. Ne ova koju mi poznajemo. Da, da, da. Ja ne kažem da je ona vanzemaljska. Ali možda oni je paralelno žive sa nama. Još jednu stvar ću reći, kada je predavao dužnost Medvedevu, Aleksandru Putinu, ne znajući da je kamera još uvek uključena. I voditeljka je mislila da je uključena,
pričao, ona ga je pitala onako, vjerojatno je htela da napravi neki uvod ili neki zaključak čitave te priče, ali kamera je bila uključena. To se čuje. Kaže, šta vi sada kao predsjednik koji odlazi dajete sledećem predsjedniku? Pa kaže, daje mu ovako kofer sa atomskim šiframa za lansiranje atomskog naoružanja i daje mu sve informacije o drugim civilizacijama koje su na zemlji. O, znači, inim ljudima koji su na zemlji, koji mogu da izgledaju kao mi, razumete, ali... Ali su na višem nivou. I to je objavljeno, to se može naći. Ne znam da li sam tačno, ali uglavnom sam ispričao šta je on rekao. Da. Priča se takođe o nekim avionima Jugoslovenske narodne armije koji su oboreni u toku jurenja tih... Ja ne znam za slučaj, sve isto. Navodno su juri išli prema mađarskoj granici i tamo su ih oborili. A kada je to, za koje vreme je vezano? Davno sam napuštio ratno vazduhoplovstvo. Takođe negde između 70-ih godina, između 75. i 80. recimo, da je to tada bilo. Ja sam čuo tu priču, koliko je tačno, ne znam. Ja ne znam za priču. Ja ne znam za priču, ja sam nakon završene akademije 10 godina bio u ratnom vazduhoplovstvu, ali sam bio u vazduhoplovnoj vlasti, bio sam glavni vazduhoplovni inspektor, direktor za bezbednost i nadzor vazduhoplovnog saobraćaja, u svakom uglavnom zna dosta toga. Blisko sarađivao sa čovekom koji nije živ, Zlatkom Verešom, koji je bio direktor Savezne kontrole letenja. O tome je pisao Feljton, novinar politike Ljubomir Kljakić, ja sam ga uputio na Zlatka Vereša. Na tu priču i uglavnom smo znali sve o tom fenomenu. O tim događajima je, ne znam, za pogibiju pilota ratnog vazduhoplovstva i rušenje vojnog aviona. Ne znam, možda i u domenu legende. Teško je da ne znam, obzirom da sam radio sve ovo, znate. Da. Da se vratimo još jednom na, evo, pred kraj emisije ove, da se vratimo samo još jednom na harp u Srbiji. Da li je moguće da u Barajevu postoji neka antena harpa i da li je most na Adi? Pa gledajte, što se tiče harpa u Barajevu, njega nema. Obzirom da svoju laboratoriju u Barajevu ima čovek koga poznaje javnost, to je inženjer Goran Valjanović, tu čuveni teslolog, on mi je objasnio koja je to antena, neke sasvim drugačije namene, a zajedno smo pokrenuli neku inicijativu da se u stvari most na Adi, koji ima tu kupolu prohromsku visoku 20 metara i ukupno most na Adi je sa tim prohromskim vrhom 4 metara iznad najviše referentne tačke do tadašnje vodotornja u Košutniku. Dominira, znači Beogradom. Negde je snimljen pip kamerom, koliko znam, i pokazuje jednu vrlo čudnu sliku. U svakom slučaju, kada je taj most građen, ja sam bio član Republičke revizione komisije i pitao sam zašto tolika prohromska nadgradnja, je taj vrh zadire 27 metara u kosu rava. Postoji život vazduhoplovstva regulisan sa 18 aneksa i tako dalje. Jedan od 14. aneks govori o izgradnji aerodroma, o prilaznim ravnjima i tako dalje. Ovaj vrh je zadirao 27 metara u kosu rava prilaza iz pravca Avala u 300 stepeni za sletanje na aerodrom Beograd i tu se odmah uzbuđenje neko napravilo oko toga, dodali su neke nove članove revizione komisije. I ovaj dan danas se pitam čemu to služi, jer logično je da je to ispunjeno, znači, da se nešto nalazi u svemu tomu. Šta? Zaista ne znam. Možda ništa, ali je besmisleno. Da tako? Da stavljate 20 metara prohromske kupole, to je dovoljno široko. Izgleda iz daleka kao rakete i malo kao šiljak, tu sigurno imate sistem za penjenje u održavanju i tako dalje, zaista ne znam, to bi trebalo ispitati. To je, ne bi smjela bude tajna, kraj kraja. Ja vam za kraj, da kažemo zadnje pitanje, da li će brzo da se završi ova situacija sa ovom aktuelnom zarazom, po vašem mišljenju?
Pa evo, ja sam, nažalost, ne mogu to da kažem sa optimizmom, jer sam čuo da je Beč, u Beču uveden novi lockdown. Vi to znate, takođe vi ste živjeli u Austriji, novi lockdown, da to ide u neku logiku koja... Sećam jednog prijatelja, kog sam sreo negde polovinom ove pandemije, tako kako je ja nazivam. Sam rekao, evo, ovo će, uskoro ćemo izaći iz ovoga. On kaže, ne, ovo će uvek trajati, za uvek trajati. I ja sam rekao, ti nisi normalan, ali sam kasnije razmišljao o tome i kako se stvari odvijaju. Samo se dešavaju ti novi talasi mera koje vam nisu negde ni logične, je li tako? U rezu, razumeo sam lockdown, ali ja samo vidim dosta starijih ljudi, dosta onih ljudi koji su pre godinu i kusur dana, godinu i kusur dana, kada je sve ovo počelo normalno hodali, znam mnoge koji su završili, nažalost, život zbog toga što ne mogu da hodaju i tako dalje, što su bili time limitirani i ne mogu da hodaju jer je prirodno da čovek zavlada strah u ljudskoj vrsti, tako, ljudi se plaše. Nepoznato, plaše se kontakta, dodira socijalnih kontakata i tako dalje. Mi ne sedimo u kafićima, evo, već nedeljama, je tako, ne sedimo da popričamo, ne sedimo na otvorenom prostoru. Ukoliko nema neke kancelari ili nečega, ne može se održi poslovni sastanak, sastanak prijatelja, sastanak rođaka, je tako? Slava, proslava. Slava, proslava, Uskrsa, svega onoga do čega je nama stalo. Meni bar jeste, je tako? I to je, ulazimo u jednu fazu potpune neizvesnosti. Kao niko ne može da nam kaže, ja sam u jednoj od emisija rekao, prvi krug, drugi krug, treći krug, sve do devetog kruga pakla. Učinilo mi se da će to tako biti. Nažalost, ne vidim svetlo na kraju tunela. Nadamo se boljem i sad sa ovim završavamo ovu emisiju. Gospodine Vukašiniću, hvala vam što ste bili gost u našoj emisiji. Hvala što ste gostili. Nadam se, ja se ipak nadam, znači, da ćemo izaći iz ovog jednog dana, da tako, bolje što pre, što pre da ne zakasnimo. Da, da. Hvala vam još jednom. Poštovani gledaoci, hvala što ste bili uz MBS Info kanal i ostanite dalje uz nas. Hvala i doviđenja.